Snežana Jandrlić radi to i rečima i muzikom, ali pretpostavljam da većina nas to mnogo više voli da čuje kad peva. Dragi ljudi, ovu pesmu, ovu molitvu koju je napisao naš veliki kompozitor Stevan Mokranjac, upućuje u nebo za one koji su izgubili razum. Tebe pojem. Tebe blagoslovi, Tebe blagodari, Gospodi, i molim Ti sjajno, oprostite im jer ne znaju šta čine. Ovoliki zločin niko nije mogao sanjati da će nam se dogoditi, da nam uzmu ono što pripada svima nama. To je Božja stvar. Reke su naše, vazduh je naš, šume su naše. Svi mi koji smo sada ovde, ima nas, svi smo zdravorazumski ljudi. Ljudi koji se bore za svoju decu, za sutra i za ono što je najvažnije. Srbija, zemlja lepote, postaće unakažena ako se ne udružimo i krenemo svi zajedno. Nemamo više vremena. Hvala vam svima puno. Živi bili Bog je uz nas.